Ja se takođe radujem nastavku saradnje sa Kelpom. Kao što ste čuli, prvi neki cikl saradnje je bio 2009. godine, u trenutku kad smo počeli da razmišljamo kako mi iz lokalne samouprave možemo da osnažimo naše preduzetnike i možda neke koji razmišljaju da sudbinu uzmu u svoje ruke, da im pomognemo da otpočnu svoju ekonomsku aktivnost. I od 2005. do 2020. godine, prema podacima koje imamo, kroz 16 projekta ciklusa uloženo je u preduzetnike grada Pirota više od 2,5 miliona eura i 500 porodica, dakle iz oblasti poljoprivrede, zanatstva, usluga i tako dalje su dobili pomoć. Pri tome je učešće Helpa 1.652.000 eura, a učešće grada 373.488 eura. Pored toga, naravno, organizovali smo i stručne prakse i kooperative, tri kooperative su dobili našu podršku i imamo sijaset uspešnih priča koje su uz pomoć Helpa i njihovog nadzora i podrške sada uspešni preduzetnici koji ostvaraju svoj osnovni prihod ili dopunjuju kućne budžete. Tako da se radujem novom projektu koji će se odvijati tokom ove i sledeće godine, gde je vrednost projekta 75.000 eura, od toga je učešće grada 30.000 eura i 25 mikrobiznisa će biti podržani u donaciji vrednosti pojedinačnoj oko 3.000 eura, naravno opet uz stručne odluke, praćenje mikrobiznisa i pomoć da on bude što je moguće uspešniji. Pri tome će poseban akcent biti na obnovljivim izvorima energije i zaštite životne sredine. Da podsjetim samo da mi pored Helpa, koji je dakle prvi i najdugotrajniji naš saradnik, sarađujemo sa još nekim nemačkim organizacijama, kao što je kroz projekat reintegracije sa ASP-om. I tamo su takođe ljudi imali mogućnost da dobiju pomoć za započinjanje ili podizanje kapaciteta svog biznisa. Već je desetak porodica dobilo plastenike u vrednosti 2.500 eura. Još najmanje do desetak će biti podržani u narednom periodu kroz razne druge programe. Pored toga, preko našeg budžeta i u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, takođe dajemo novac za samozapošljavanje, podrška poslodavcima za zapošljavanja lica iz kategorije teže zapošljivih lica, organizujemo javne radove, program stručne prakse, dajemo subvencije za kamate kada preduzetnici uzimaju kredite, što je velika pomoć, za to postoji veliko interesovanje i tako dalje. Tako dalje, naravno, podržavamo i poljoprivredu sa preko 500.000 eura godišnje, tako da mislim da je pomoć lokalne samouprave u podizanju kapaciteta stanovništva koji žele da se bavi lokalnim ekonomskim razvojem izuzetna, a ovakvi projekti su više nego dobrodošli. Još jednom hvala Helpu, nadam se da će imamo kroz promotivne kampanje privući veliki broj zainteresovanih lica i da će konkurencija biti jednako značajna i ravnopravna, jer će najbolje ideje da biti podržane.